Alexa, pomjer posljednjih godinu dana sve agilnijeg sastava koji dolazi iz Negotina i zove se Kurdor. Alexa, dobrodošao na Time Machine Music TV. Alexa, dobro večer, Alexa. Tvoj bend je izuzetno aktivan i ono što sam ja uspio da primetim kad gledamo ove nove generacije i nove sastave koji su nastali tokom proteklih par godina, ja mogu reći da ste vi zaista jedna vrsta fenomena, jer niko toliko ne svira to što svirate vi. I sad mi reci, u čemu je tajna vaše toliko agresivne koncertne angažovanosti, prisutnosti, a s obzirom da ste još uvek na neki način anonimni bend za šire mase, da još nemate tu utvrđeno sređeniju, diskografiju i sve ostalo što mislimo? Pa ovako, nama dosta prije sviranje i u toku svirke. Mi odemo pre svega tamo da sviramo, da pokažemo ljudima da smo imali probe, da smo se uvežbali, pre svega da se na neki način provedemo i zezamo. Nama je mnogo bolje to nego tipa da izađemo u grad ili bilo šta slično, jer vršnjaci tipu Negotina u našem godinu na to stvarno ne rade. Mi smo jedini bend iz Negotina koji funkcioniše i čini mi se trenutno jedini mladi bend iz istočne Srbije koji toliko svira. Tako da mi sami sebi finansiramo put na svirke, ali pre svega nam je to prelepo, jedno jako lepo ispunjenje. A kaži mi, jer misliš da ćete energiju za tako nešto imati i u sledećim godinama, koliko će vas držati to sve tako dugo, to je jedno pitanje. A drugo pitanje koje me veoma zanima u celoj priči, kako ste došli do tih svih kontakta za svirke, ne samo po Srbiji, već da vam svirati u Bugarski i svirati u Rumuniji? U Rumuniji još ne. Još niste, da, Bugarske u pitanju. Naša druga kuća. Da, da svirate ovde po mnogim mjestima i gradima, kako ste došli do kontakta s ovim da ste novi posao? Pa pre svega trudom odemo na svirku i nam je pre svega cilj da upoznamo takođe nove ljude i uvek se desi da je neki od tih novih ljudi organizator nečega, da mu se mi svidimo i onda nas on pozove. Naravno i mi smo uporni i jedan poziv ništa ne znači. Ako nas čovjek pozove, mi se njemu posle toga ne javimo, od toga nema ništa dobro pada, naravno mi trebamo da njemu posle se javimo, da polako sklopimo dogovor i to je to. Naprimjer s Bugarskom, što se tiče Bugarski, tamo nam dosta pomaže Vlasta Brokov. Njega smo pozvali 49. gitarijati i dobili smo njega poziv, dali smo mu CD i dobili smo njega poziv posle mesec dana za prvi festival u Sofiji. Tako da snimimo jako lepe slušnje. Koliko koristiš računar za svoju promociju, promociju svog benda i promociju svoje muzike? Pa redno, za promociju benda jako puno, jako puno znači mi bukvalno za sve Facebook stranice je danas veoma bitna. Također, sponzorstvo na Facebooku smatram jako dobrim faktorom za promociju nekog benda. Najbitniji su lajkovi. Naravno i moj bend, mogu iskreno kažem, nema dosta lajkova, ali planiramo to dokon 2017 da popravimo. Da tipa na mesečnom nivou platimo neku sumu i da sponzorišemo našu stranicu kako bi dobili što više lajkova i kako bi tipa bili za 2-3 godine mogućnosti da tražimo menadžera koji će celu našu svirku da digne na veći nivou. Dobro, kaži mi šta to znači nemaš mnogo lajkova, možemo li znati koliko imaš lajkova? Imamo oko 800 lajkova. To je odlično. Pa odlično za mladi bend, ali koliko sviramo mislim da je to mala cifra. A dobro, znači ako imaš 800 lajkova, mnogo svirate, a ja znam da i dobro svirate, i da ste puno prisutni, to znači da tu promociju ne radiš baš pravilno. Možda bi moglo još pravilnije i možda bi to moglo da poraste puta 3, 4, 5 i tako dalje. Šta misliš o tome? Pa, mislim da bi to moglo svakako, jako je dobro da to mi ne radimo, da sve naše prijatelje sa Facebooka da teramo da našu stranicu podele i da napišu nešto, jako je dobar mlad perspektivni band, bilo bi super da im lajkujete stranicu za neki drugi sličan tekst. Mislim da bi to jako pomoglo, ali treba da nismo mogućiti to da radimo, malo škola koči. Škola ti koči. Muzika koči školu ili škola koči? Ne, škola koči. A, dobro, dobro, u redu, ja samo pitam. Dobro, kaži mi još nešto. Da li si nekada tražio svirke preko računara? Da li si uspeo da bilo koju svirku pogodiš putem kompjutera, ali od prvog do poslednjeg momenta? Jesam. Savršen. Iskreno, objavljujem da ste si uspeo preko kompjutera na srednjem od početka do kraja. To je pravo u sredu, da se vidi da obavlja. Sve mi se to jako zanimljivo, te veliki uspeo da su dobili bilo festu, baš uspeo preko Facebooka. Kako su to radili? Dobio sam kontakt za dva festivala, jednog festivala Molodovog Dubja na Mladina Miljuša
jedan kontakt od festivala je bio Exit, a drugi kontakt je bio Belgian Beer Festival, međutim Exit je malo kompleksniji. A mnogo smo svidili organizatoru Belgian Beer Festa i eto nas tamo. Odlično, odlično. Znači, svoju muziku si u... Poslao, da, svoj bio nakon benda i on je... Jesi mu poslao neku živu svirku svoju? Naravno. Uvijek kad šaljem tri linka, i ovo bez na live streamu pošaljem, zato što mislim da je live najbolje ugledalo benda. Jeste, sigurno. I čak mogu da napomenem da on ili za 10 ili za 15 minuta odgovorio na poruku, što je za svaku popak. Stvarno, tako jedan veliki festival, istočno festival, obrati pažnju na bilo. Kaži mi, evo sada, kaj je ovog naših družina, uskoro prvo pripravljamo novi spot, tako? Spot i pesmu, pesma se zove Porno filmovi, spot je snimana u Bioskopu Zvezda, pesma je snimana... U Bioskopu Zvezda u Beorodu. A pesma je snimana kod Luke Matkovića, tačno je Citadeli. Da, mi je malo metalskog karaktera. Jeli, ali ćemo vi dobiti taj spot, a mi to promovišemo na našem Tajmašin Music TV. Čim budi zašao? Znači prvi, pazi šta si rekao. Nemoj da putem zaspu i da to ne bude tako posle. Evo, si čuo ga? Čuo sam, čuo. Aleksa, samo nastavi tako. Pozitivna energija donosi i pozitivne rezultate. Hvala. Imaš našu podršku 101%. Hvala vam. Hvala vam.